Dragi moji, kao što možete da vidite, ja vam u novoj sobi. Eho se čuje malo jače nego što sam mislio da će se čuje. Danas, dragi moji gledalci. Danas idemo na jednu veliku avanturu kroz mimove koji ste vi ostavljali. Danas idemo kroz avanturu života, avantura našeg dragog deda Mraza u p***u lepu materinu i p***u sve ja u usta govno jedno malo Šalim se, holy fuck. Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas, dragi moji gledalci, danas. Danas šta ćemo da radimo? Danas ćemo da idemo na mimove. U to ime želim jedan veliki aplauz. Dođi da gledamo. Muđi izbacio meme review. Bam, odmah ulazi, bre. Odmah ulazi zato što nedostajao sam. Meme review, sve to je nedostajao. Najoriginalniji serijal na Balkanu je nedostajao. I evo me, stigao sam, ljudi moji. Nadam se da vam je lepo sad. Google Translate, kada napišete prazan šampon na engleskom, prevede ga na naški, sipaj malo vode. Kao prazan šampon, sipaj malo vode. To sam ja uvek preradio. Taj šampon je uvek najbolji, brate. To pola vode, pola šampona. Sine. Pa uzmeš onako, promućkaš ga, pa se on unutra onako napravi u balončić, onako napuni se, izgleda kao puno, nije onako prazan, tanak, nego napuni se onako sve. Muđa, šta je ovo? Čale, e, to je ono. To je to. Nikakvog objašnjenja, ništa. Samo, muđa, šta je ovo? E, to je ono, e, i. To je, tu se završava sve. Ako se ikada osjećate beskorisnim, samo se setite da je neko napravio zaštitnu masku za Nokia 3310. Fuck. Balkanci, PewDiePie, jel ovo muđa? Nije. Kad te mama pošalje u trgovinu i ne vratiš joj sitniš, šta je koštalo? Sve. What did it cost? Everything. Da. Svaki put pitam, ej, ostalo nešto sitno, a gde mi kusur ili tako nešto, ja moram ti zvati mi da dam, jaaa. A uvek pokušavam da sakrijem par. Uvek, svaki jebeni put. Ono kada pritisneš restart umjesto shutdown. Iskreno nema ništa gore. Znači, najiskrenije, ja ne vidim ništa gore da možete strefi nego to, bet. Čekaš pola sata, posto. Kad promeniš odgovor na testu i onda kad predaš test, shvatiš da ti je prvi odgovor bio tačan. Profesionalni idiot. Jo, ljudi. Ja sam imao jednu drugaricu iz odeljenja, koja je od druge drugarice koja sedala pored nje, prepisala ime i prezime. Profesionalni idiot. Hejteri kao razbijaju... Sad, kao muđi ni vidi, kao to su sad. Onda muđa. Imam už teku još milion. Zato ja izbacujem dva klipa na dan. Ne znaju šta će pre da hejtuju, razumeti. I onda moram da izbacujem više. I onda ih zbunim i onda sami pobegnu sa kanala. I nema ih, verujte mi. Od kad sam krenuo da izbacujem puno videa na dan, na kanal. Nemam ni jedno, znači nema ih nigde. Znači nestali su. Moja playlista kad upalim shuffle. Bukvalno sve vrijeme mi idu pesme od Billie Eilish i samo odjednom mi prebaci Moj dragane, što me zaboravljaš. Idem u goste starter pack. Jubilarna, pa domaćica, pa jedna milka. Da ove kese sa ovim, sa nekim pićem, ono, bukvalno svaki put kad ideš u goste, ovako mora da se ide, nema drugačije. Kad izgubiš telefon i neko te pita, pa gde si ga ostavio? Kao, pa ne znam gde sam ga ostavio, otišao bi, uzao bi ga, what the fuck. Molim za jedan commercial break, hoću da uradim jedan trik, čisto je to onako. Uzet ćemo ovo pjeca ovdje, ovako, stavit ćemo ga u sredinu i uradit ćemo ovo, on skoči ceo špil
iduće ovdje. Još jednom, dragi moji gledoci, znači trik ide ovako, nađemo kralja, recimo kralja, stavimo ga u sredinu i onda koči na vrh. To je to. Ja od 5 godina razbijem koleno. Mama, poljubi koleno. Bol. Ti kone stane. Svaki put kada mama gubi kao u nekoj svađi. Mama, nosila sam te 9 mjeseci. A jeste, svaki put kada kreneš da dominiraš u svađi, da stvarno kažeš nešto ono što ti misliš da je u tom trenutku pametno da se kaže. Ona samo, brat, izvadi dobri stari. Ja sam te odgajila, nosila sam te 9 mjeseci. Pa ti si moj dede. Muđin setup za 60 godina. Što za 60? PewDiePie se oženio. Jada. Baš dobar meme, vidi. PewDiePie se oženio. Jada. Ljudi, ovdje ću ja da završim klip, nadam se da nije prekratak, jebi ga ono, nemam snagi da snimam još, treba će mi malo vremena da se vratim u staro, ali, uglavnom želim svima vam se zahvalim puno što ste bili tu i što ste gledali ovaj meme review, lele, kakva rima. Hvala vam puno svima što ste gledali meme review i hvala vam puno što ste došli da gledate klipove uopšte i sve to. Veliki pozdrav za sve vas, vidimo se u nekom od sljedećih klipova, vraćamo se jači nego ikad, vajda, nadam se. Hvala, ja, vraćamo se, običavam, majke moje, veliki pozdrav, pa i... Neću opipnem da ne ispredim objektiv. Ćao! Da se pomazimo, ovako. Ćao, draga moja deco! Ho, ho, jeb***im vam! To je to.